I posljednji ljudi, ja sam Chris, vaš dobar i pošten domaćin, a danas ćemo da pričamo opet o Chrisovom mišljenju. Tih serijala može da bude mnogo, ali ne već, danas pričamo o društvenim igrama, što sam već pričao, ali nadovezujemo se na temu današnjeg modernog doba, da tako kažemo, tehnologije i tako to. Da li je bolje ili nije? Pa, hajde da krenemo. Znate da su pre telefona, tipa koliko je već telefoni već postoje, nekih možda 20 godina, možda malo jače, pre Nokia i sve to. Te ideš napolje, te ovo, te ono, te uzmeš društvene igre, i šta smo sve igrali, šta sam ja igrao, to je osvajač, čovječani ljuti se, pa onda kockice, pa memorije, pa ovo, pa ono, pa šta već ne. A danas, telefoni. Jeste, neke stvari možeš da radiš na telefonu, ali nemaš taj osjećaj igranja. Nemaš taj doživljaj, to smenjanje, to što sa familijom, što sa društvom. Nema. Dajte da nešto uredimo po tom pitanju. Ne moramo, ali ako hoćete. Ostavite taj telefon jebeni u pizdu materinu. Jest da se ja sad snimam sa telefonom, ali nije, no problem. Ja ga mogu ostaviti na 3 dana, neću ga pipnuti. Tako da ostavite telefon, pozovite društvo, na vikend dođite, igrajte društvenim igrama. Ako nemate, pozajmite od nekoga, ili smislite nešto, igrajte neku društvenu igru. Ja sam za društvene igre i da se sedi za jednim stolom i da se igra i da se smeje, da se priča i da se sve. To će biti moj cilj, da pokušam bar da vratim. A koliko toliko bar kod mene. Ako neko drugi uspije u tome, nek mi piše dole u komentarima. Nemam ništa protiv telefona, samo što znaju da budu zavisni. Da bude zavisni od toga. Da budu zavisni zato što ima svega živoga. Evo, malo pre sam ja bio na telefonu i da sam nisam mogao da... Sad samo ovaj ode. Tu dok jedno ne presečete, nema ništa toga. A ja ću verovatno uskoro da presečem sa tim. Tako da ne morate me na Instagramu pratiti jer tamo neću sigurno kačiti ništa, možda ali to koristim čisto da se čujem s nekim ko nema nešto, što Viber, što Whatsapp, što Discord. Zapratite mi na Discordu i imate broj, pogledajte prethodna 2 klipa i u opisu ovog klipa vidjet ćete šta radim i zašto radim. Pogledajte pre 2 klipa pa će vam biti jasno. Ne znam šta bi dodao još. Ima tu dosta stvari, ali ovih klipovi će biti uglavnom kraći, do nekih 5 minuta. Ostavite taj telefon, stavite ga u fioku, idite, igrajte se napolje, nemojte da blenete i da gledate šta na internetu, nije dobro po vas. Po njih jeste, zašto po njih jeste? Zato što malo pa neka reklama, neka zarada njima ode u džep. Neš ti vidite pa, neš. Tako da ostavite, uspomene vam niko ne može uzeti i tu sreću niko ne može da vam. Mogu da je unište, ali vam ne mogu uzeti. Jer ćete vi uvijek gradite svoju sreću. A sad da Chris ne pametuje toliko, idite na sljedeći klip i pogledajte ostalo što sam nadovezao na ovaj klip. Ja sam bio Chris, moje mišljenje je bilo to. Biće još ovih klipova, do tada pozdrav.